Kako zapravo ljudi prave ove ukuse? Ispovraćaju se po slavu u bolnicu. Zdravo svima i dobrodošli u moj novi video. Sa vama je tu danas moja drugarica Natalija. I radit ćemo dugo očekivani, napravo je neko prizvao da radi sa mnom ovaj challenge, dakle Bean Boozled challenge. Svi ovi znate o čemu se radi, dakle to su bombonice. Ukus, ima jedna boja bombonice, ali ukusi su različiti, dakle jedan ukus je dobar, jedan nije dobar, dakle jedan je odvratan. Tako da, eto, napravo je neko prizvao i to ćemo sada raditi. Naša je žrtva. Da. Da li si spremna? Jo, ajde pročitajmo šta je ovo. Dobila sam ovu neku boju. Šarenu. Jo! Znači, peach ili vomit. Znači, povraćka ili breskva. Jo! Mislim da je ovo peach. Da, to znam. Što je dobro, ono je lepo. Da. Izvolim. Dižim gore. Tako? Da, zdaj ste spala sam. Ajde. Ovo gledamo kutim. Opet dve. Nemo da idu do kraja. Ajde, smo. Ovako. Da. Ajde. Ajde. Vidim ko pa. Ona je dobila... Ko to pa je? Kada? Dakle, ona je dobila slinu ili sočnu krušku. Izvoli. Krušku sam. Jo! Dobro, ajde. Ajde. Sad ja. E, ovo je žuto. E, znači, ili imaš pokvareno jaje, ili kokice sa puterom. Jo, ja ne volim ni kokice, a ni... Da. Jo. Jo. Ne. Mislim. Ah! Grozno, mnogo. Fuj. A ti gledaš ovdje, ja mi je moju... Izvoli. A to je isto ovo. To je isto kao i ti. Ona je dobila isto kao ja, znači... Jaje ili... Pobarno jaje ili... Kokice. Ali kokice su odvratne. Ja mislim sam probao kokice. Jel ti je grozno? Koliko grozno! A ovo nije mnogo mu jaje, ovo je pokvarno jaje. Odrezno. Muka mi je! Dobio sam belo. Dobio je belo, čekaj da dobiti. Bela ti je, znači, ili kokos, ili... Ovo je da njima ukus od jaja. Meni isto. Ako je ovo kokos? Ovo kad ne hlađam... Da, da. Vidite što je to pelan. No, lepo je. Lep ti je ukus vlažnih bebećih maramica. Da. Ne znam to imamo. A ti nisi ovo. A ne, to je ovo, ja mislim. Znači, ona je dobila... Stinky, znači smrdljive čarape ili tutti frutti. Get ready. Ehh!
tutti frutti. Yeah. Do. Da. Zvuk si opet ili jaje ili kokice. Jaje. Kako je grozno jebate. Ja, da. Belo je... Baby wipes. Baby wipes i coconut wipes. Je li kao? Baby wipes. Jel da? Kao da žmaciš što možemo dobiti? Kako ste stavili tu usjevate? Ljudi. A to je lepo, ali... Kao da je neko hendio. Da. Ti spala. Da, nije mi toliko ružno. Pa stavljamo. Kaj bro, ću da mi? Čekaj. Mislim da znam što je. Znači, to je ili čokoladni puding, ili pseća hrana. Ja sam dobro pseća hrana na šokoladu, ono tako da smo tako to dobim opet. Ovo da mi je pseća hrana, kao neka pokorena mesela što gleda. Odratno! Kako naravno da sluzim? Hajde. Ajde. To nikad nisi probala. Uzela je narandžastu boju. E, to je, ja mislim, povrćka ili breskva. To, to, to ti nisi imala, tako? Ajde. Mislim da je povrćka. Ajde. Ajde, znači sad ti isto, ili povrćka, ili... Ajde, imao sam, ali pičim se pravo, ajde, da ćemo. Ja... Ja... Ja, šta je ovo? Da je daleko, da... Kako je, ovo je ukusno se povraća! Kako zapravo ljudi prave ove ukuse? Iz povraća se postavio u bolnicu. Ili čokolada. E, aj sad ti to. Čokolada ili pseća hrana. Čokoladni puding ili pseća hrana. Čokolada, gde možda mi stvara pseća hrana da razumiješ o čemu pričam. Jel da je kao neko pojene džikerica? Znači smrdni večarpe ili tutti frutti. Ajde. Kako mogu da imaju kod smrdni večarpe? Ne. Ne mogu da je loše ili dobro. Mislim da je nešto grosno, ali... Neko podnošljivo, nije kao ona hrana. Završavamo s ovim. To je bilo sve za današnji video, nadam se da vam se dopao. Malo smo se mučili s ovim bombonicama, ali prosto tako već jedan, nema veze. Htjeli smo mi da probamo ovu stvar. I eto, preživjeli smo. Ukoliko vam se dopao video, obavezno ga lajkajte i prijavite se na moj kanal za još novih videa. Zapratite moju frendicu, blogerku na Instagramu. Svi njeni linkovi će vam staviti u opisu, kao i moju do Instagrama. I to je to. I možda kažeš nešto? Ne gubite ovo nikada. Bye bye!